Da pobedi Zvezda. A da li će možda biti nekih problema? Ne, ne, to je sportski događaj. Nema razloga. Ljudi idu da igraju fudbal i prema tome nema razloga da bude nekih incidenata. Ipak, prevazišli smo i šovelj da to. Da očekujete od utakmice Zvezda Tirana danas koja se igra? Pa prvo se nadam da će se proći u najboljem redu, inače pošto sam navijač Crvene Zvezde, nadam se da će naš klub odvesti pobedu i obradovati sve naš zvezdaše. 2-0 za Tiranu. Jel mislite da će proteći sve u najboljem redu, da neće biti problema? Da, neće biti problema. A vaš? Nije više ta disciplina. Zvezda bedi, sigurno. Jel će proteći sve u najboljem redu? Pa nadamo se da bude sve okej. Pa pobedit će ko je bolji. Lopta nije okrugla, nego je kockasta. I utakmica ne traje 90 minuta, nego sudija kad svira kraj, tad je završena utakmica.